Sam rekao ću snimiti. Evo je, suđeno je dobro. I ovako bi otišlo. Ajmo dalje. Ovo je nostička zamatiš. Pa se ulici ne ubode. Uuu, vidjena luda. Pa samo da ti ne ubode, jako su oštri ove male trotokice. A ova ne mala, ne možeš da hvatiti ovo. Nikad mi nisu kreštao. Samo pazi, jako pazi. Toliko se zabode, znači... Jebo si ježu mreži. Pa da. Opa, opa, gdje ćeš pala? Ne mogu izvući. Vuci kameni. Vuci. Eto. Malo smo skrvarili, ali bit će... Ništa, njoj neko. Ajmo, ajmo, ajmo. Ubaciš, e, znaš što bi to bila fora? Ubaciš muziku. To će ju raditi. Znaš što, sad očekuju nekog. A ždaju je. A ždaju od ribe, ono kao. Dobro mu radi. Treperi. To je ta vibracija. Sve što povlačiš malo. Pa da. I tu može ti udari sad da se izleti za njim u vađenje. Aj samo mi daj. Daj mi ovdje, provuci ga ovdje. Provuci ga samo tu. Uf, ova zgutala, brat. Ne može. Da, hoće biti jebeno izvaditi. Nema veze. Ti tolika zgutati. Ajde,